Pozdrav svima, ja sam Aleksandar, dobrodošli na moj kanal Ikanos Synchronos. Danas govorimo o jednoj od najvećih grešaka koju korisnici Excela često čine i o tome kako veštačka inteligencija može da vam pomogne da tu grešku izbegnete. Ako mislite da su vaše greške u Excelu bezazlene, vreme je da otkrijete koliko vas one zapravo koštaju. Najčešća greška u Excelu jeste previše ručnog rada. Ljudi sami unose podatke, ponavljaju iste formule i troše sate i sate na zadatke koje je moguće automatizovati. Takav način rada vodi do grešaka, pogrešni proračuni, duplirani unosi, izgubljeni podaci i nepotreban stres. Jedna pogrešna formula može da promeni čitav izveštaj. Veštačka inteligencija menja pravila igre, ona prepoznaje obrasce, automatski predlaže rešenja i otkriva greške pre nego što postanu ozbiljan problem. Zamislite koliko vremena možete da uštedite kada Excel sam prepozna šta radite, ponudi vam brže rešenje i ukloni mogućnost greške. To znači manje stresa i više sigurnosti u rezultate. Ako želite da naučite kako da izbegnete najčešće greške i da iskoristite veštačku inteligenciju u Excelu na pravi način, sve detalje pronaći ćete u mom priručniku. Zato vas pozivam, zapratite moj kanal, posetite moj sajt, pogledajte i pročitajte moj blog i naručite svoj priručnik. Znanje koje vas čeka u priručniku može da vam uštedi sate i sate i da vas oslobodi svakodnevnih frustracija. Hvala vam što ste pratili moj kanal i moj video. Vidimo se u sledećem videu. Pozdrav svima!